Bermani, je, znaš, znaš ko je ubica? Mislim, ovaj Def. Def. Ne. Ko je umro sad? Bravo, Filip. Def France igra. Šta je Kimi, što ste diskonektovali? Filipe, ja sam ti rekao da ukucaš onu konzoli. Ukucaj ono što stalno kucaš. SV donja crta kicker da ga ne bi izbacivalo. Čekaj, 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 moram i ja to. Kako, SV? SV donja crta... Kicker room 1. Meni stoji već. Evo, čekaj bre. Ome, ko je tamo desno? Kimi. Kreda. Ne, a zašto nisam išao nazad? Znaš da ti falo da kako da preživiš? Išlo desno, levo, pa tek onda u sredinu. Ima da si se samo malo još pomerio. Ne, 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 pa ja sam išao nazad da stao, ja bi mislim. A imao si fazu da nisi, da si išao skroz desno, onda bi umro 100%. A, preživao sam bre, ej. Da li si izašao odatle? Koji sam master, ba. Strašno, Kim je susar. Ne mogu da verujem, ba. Koja glava je pala? Koja vlaga je pala, brate. Ko je sad? Ja, e, super, sad ćete ne jebite, ba. Sva trojica. Ko, ti si, a? Da, ja sam. E, jebi ga. O, ovo mora se vrati, čovječe. Igraš ti? Mora, mora. O. Ajde, ninja. Kako si namestio, ja ne odvera. Si nastradao, Kimi, nastradao. Znači, taman sam krenuo da te cimnem, kada ono ti. Stani! A dobro, ovo ne skide puno. Pađeš da ga loži. A ti je porazir zao, pušta njega da ide prvi. Naravno da je zao kad je mali pokvaren, kogo onom preko da se igra prasića utorkom. E, neko je ostao zaglavljen. O, njegu. Zato što se ta voda zaledi. Bravo. Kako? Nema tu zamke, to je samo tako napravljeno. Pa možda se preskoči. Ko sad, Juri? Ko sad, ja. Strojica i ti Kimi da kažem si peder, ajde. Što su se zaleteli ko budale? Vi budale, molim te. O, bra. Ček da se prekrstim. Ne, muvare. Kakvi ludaci, znaš koliko ovaj njegov, ovaj Filipov drug čuti? Koliko se sad, koliko si izblamirao sad, ne smem da pričam više. A kako se zoveš ti? Čekaj. Uroš se izblamirao, treba ime da promeni pa. Da, treba da se zoveš Uroš, a ne on se DJ zemlja. Menja su rev.ini recimo da se to menja u tom fajlu. Zašto sam to radio? E, kako se menja ime na YouTube? Na YouTube-u. Kovalski. Da imaš? E, jebem ti mater. E, znaš da to ja nisam uključio? Znam da nisam. Ko je sad? Opis ti tamo. Što si izašao? Into the mall. Cije! Sam malo. Kako se smeje to? Bolesno mnogo. Čujem ga, brate. Znam i meni nešto sad sam ono. Ovo. Ma, dominacija. Ja, čekaj, njega si ovo. Da, ali dominacija. Znači, domine... Pa jebi ga to random uzima, ne uzima redom. Koliko ja znam. Ajde da vanda skorči. E, Filipe. E. Pati taman. Ajmo, Kimi. Ajde, ja neću na prvo, mislim. Pa šta si neko ide, šta ovo se desne stavlje? Ne, ako ideš desne, brzo ćeš da umreš. Zato što ovo pada prvo s desne, to sam vidio. Kad si na sredini, to je najbolje. Na sredini, to je najbolje. Pa, to ti je najbolje. Ušao. Voda se zaledi.
Ču. Ah, kakav sam boss. Vi koliko sam obučen. Jo, ne znam gde je. Jedna, druga. E, tu je. Te, koja je ovo bila po redu? Nisam gledao. Je na prvo, šta? Na prvo svetlo? Ne znam, nisam gledao. Pa jebote, strašno. Samo sam vidio da si propao. Rušao je njegov ponovo, a? Jeste. On i ne zna kako se to radi. Na E, brat. Recimo da je na E, Filipe. Na E aktivirao. Pa ti jebote. Ček da zapamtimo, to je između prvi i drugi, Kimi i Svetla za pamcu. Ajde, evo ti od ove, gledaj, ova vama, gledaj ova desna, prva desna, ne, druga desna. Druga desna. Znaš kako, sad je problem, treba preskočiti ovo. Znam, vidim. Ajde, to sam ajde, tebe. Kimi. Ah, mogu ja to. Ajde, čekaj da vidimo Kimi kako će. Opa, opa. Kimi, bravo. Čekaj, brže. Ajde, Kimi, ajde. Ko će prvi? Aj, ja ću. Ajde. Znaš da ne znam gde je sljedeća zamka. E, ja mislim da ovdje nema ništa. Aj, nadamimo se. O! Aaaa, kako nas se sjebao ku kiflu. Kiflane, čovjek. Kiflana, burazoru, e, kredo moj, šta ti radiš? Da recimo da se ne smije. Recimo, to mu nije bilo. Filip je sad ovaj smrć. Smrć. Uć. Kako, repu. Uuu, ode hazard. Kako se bučno, čovek. Kako se okupo. Pazi, to nema da se zajebeš. Kako se sjebao, Filip. Uuu, 30 health mi je ostalo. Strašno. Ozdje. Dobre. Kako si se zajebao, Filipe, strašno. Pazi sad tu, koja pazi sad. Koja je to? Druga? Prva. Druga desna, da, druga. Druga desna. Ali pazi, ne, pas. Aha, dobro. Treće. Hm? Da, lopta. Šta je lopta? E, ta lopta. Ajde, siđi dole, čovječe. Ovo je, ova zamka je mnogo zajebana, ne znam kako ovo da pređem. I prešao sam je. O da, prešao sam je. Istimao sam ga. Što mene peglaš, bro, pa ja sam s tobom, bro. Skinuo neki kelo sam. E, pa ovdje je vratno kod krvi, bro. A me mnogo izgleda dugačko, bro. Ne znam, šta možda bude tu? Au. Wow. Mora po sredini da se hoda, bro. O da, mora. Ite kako, druže, profesor, ite kako. Dobro, je se ovo, vraća se. Ajde, Kimi. Nema više zamki, bro. Nema kurac. Ovo. Puj, jebe mu mate. Treba se na desno. A? To ne bira, Filip, to je random. Ko je sad? Ja sam Steki Lesburg. Ajmo, momci, ajmo, momci. A ti je burazer. Mrš. E, a znaš, Filipe, da ćeš da umreš sad. Ali umrećeš. O da, umreće. Šta se usrobe? Lato. Tu si decu da se kupaju. Vidi ga Kimi što plavi. Pedofil neki. Kada tu deco, bro. Smeška im se u lice. Govno jedno. Jo, ali je hrabar. Uuuu, to ali je moguće da me tako sjeba. E, sad će padne. Gledaj. Dobre. Pazi sad tu bomba, je. O, si izbjegao. Ali si izbjegao, strašno. Jo, ja gledam njega kako pada, vrati, smes. Ajde, idemo... Ne znam. Ajmo četvorku, ja sam četiri još. Ajde. Bling, bling. Ko je sad smrć? Ali ja ne mogu da veru, dva put izbjegao.
Ja sam? Babu, reći je normalno da je treba... Nisi li igrao? Igramo, igramo. Sad je ovaj Filipov narkoman. Ja sam bre... smr... Ti, a ti si smr... Nebitan. Ko je to prošlo? Ovo je Filipov. Viš. Kimi, nemoj da se kurčiti po tovi prašini. A ti, Kimi... Ujebote, ko je preskočio? Da li te usralo toliko? Baš? Da li je moguće? Ovo je like nenormalno. Au, kako si procenio, bez što dume? Da pukne tu je, aha. Ode čovjek, be, ni krivim dužan. Au, kako te zgazio? Znam. E, Kimi, nemoj mene, ja sam naš, be. Da. Ko je živ još? Ko je živ? Ja samo. Samo ti? Da. A gde je umro, Filip? Jel? A? Gde je Filip umro? Ma kad je treba da skoči. Kako si me sad razočarao? Jel, Bog te čuo. Izmislio tačno pa. Evo ovde ću da sjebim, levo pa desno. Nije. A da, levo. Super, divno. Jako predivno.